Je to boga mi više od 5, jesi. Evo, da vidim, ko more više, Stašo? Ko more, ti ili Stefan? Jeli, Stašo, a ko ti je naučio plivat? Nika. Kako te se zove coach? Sama, jeli? Kođo. A ko ti je naučio da skačeš? Nika. Sama, jeli? Naučila je Natalija, eto kaže. Nije. A Natalija? Ja kaže, samo sam ja naučila. Vidi je goda. Anastasija, sit and buckle up. Sveži se, Stašo. Znači ste... Ma nisam odavno, moj kume, ja laganice uđem u vodu, boga mi, ja sam ti ostario za tih naglih pokreta. Pa kome se sviđa, nek se sviđa, kome se ne sviđa, ja mu ne mogu pomoći. Pa moj kume, nije nama 15, nego 25. Pa to je sad više nego Stefan. Čuj to, pa sad više od Stefana. Sad može kada se... Čuj 10. Ajde. A ja ću 4, 5, 6, 8, 9, 10. Da mogu da rodim. Boga mi, ja ne znam. A ja mogu 4, 5, 10, 8, 9 da lonim. Eto vidiš, moramo sa 9. To. Boga mi. Ne, ronioci ste, nema, šta? A ja mogu 5, 6, 8, 9 sati da lonim. A koliko ti moraš, Natalija? Čekaj da vidimo šta Natalija kaže, ona mi se ušutala, ona more da puno roni. Koliko ti moraš? Eto vidite, ona more puno da loni. A ja mogu 8, 9, 10, 8, 9, 10, 5 i 6 i 8, 9, 10 da plivam. Sine, reci ti njima na engleskom, oni te ništa ne razumiju. Aj, reci na engleskom. Tell them, I can swim. Ajde. I can swim 1, 2, 3, 4 and 1 and 2, 3, 4. Say I can swim a lot. I can swim a lot. I can swim more than you. I can swim more than you. Stefan, kaže. Stefan. A Natalija, šta si ti rekla? Moraš ti da roniš? Yes. Može ona da roni. I mogu da plivam 100, 8, 9, 10, 12, 14, Šta ima, šta vi radite? 15,